Ćao ljudi, ja sam Trba, a mi danas testiramo i upoređujemo Big Pizzu i Karibik Pizzu. Zbog toga, a i zbog toga što ga jebeno obožavam, danas je sa mnom Čoda. To jest Danilo Dabić sa kanala Zlogan, koji će mi danas pomoći. Svima nam je poznato rivalstvo između ova dva brenda. Karibika koji postoji još od 1991. kad je u Novom Sadu počeo kao porodični biznis i Big Pizza koja čim se pojavila 2013. se probila na tržište otvarajući restorane tik pored Karibikovih. Njihove uvek sveže pice i njihova najveća razlika, Big Pizza dostavlja u roku od 30 minuta, a Karibik dostavlja u roku od 29 minuta, ej! Oni više praktično nisu ni pizzerije koliko su izmenjali svoje koncepte. E sad, takmičući se ili kopirajući se... Čoda favorizuje Karibik, dok je meni ipak malo manje gadna Big Pizza. Pošto smo devojkama iz call centra podneli izveštaje, izdiktirali podatke sa izvoda matične knjige rođenih i vadili bris iz grla dok su one uporno pokušavale da nam prodaju sok ili cheesecake. Ne, bez Coca-Cola, samo pizza. Ostalo je samo da sačekamo picu. Po jedan kapričoza bez ičega preko standardne veličine, to jest 32 cm. I prvo je stigla Big Pizza posle samo 17 minuta. Dobro. Evo. A zatim i Karibik posle ukupno 24 minuta. To je prva kategorija koju smo testirali i eto, pobedu je odnela Big Pizza, što znači da je 1-0 za Big Pizzu. I 17 minuta i 24 minuta je sjajno, s obzirom da imaš dostave kojima je potrebno sat vremena dođe do tebe. Ovo je super. Drugi test na koji stavljamo ove dve pice je njihova temperatura, zato nam je potreban ovaj mali termometar da vidimo koliko stvarno sveže stigne. Temperatura Karibik pice iznosi 35,5 stepeni, dok temperatura Big Pizza jedva prelazi 36 stepeni, što im ipak daje još jedan bod prednosti u odnosu na Karibik. Možda tih 35-36 stepeni vama deluje toplo, ali to nije actually toliko toplo, jer tako naručena klopa može da stigne i s nekom temperaturom koja prelazi 60 stepeni. Za sljedeći test bit će nam potreban ovaj centimetar, kako bismo premerili tačan prečnik pice. Naručili smo dve standardne kapričoze i pisalo je da su obe po 32 cm. Ali na naše iznenađenje obe pice su prešle 32 cm. Tako da ćemo i jednoj i drugoj pici dati po bodu u ovoj rundi, jer ne samo da su ispunile, nego su i premašile očekivano. Obično se dešava suprotno, obično naručiš picu od 32 cm, a stigne ti negde oko 28. Tako da je ovo jako zanimljivo. A kada uporedimo cenu, vidimo da obe pice prelaze 600 dinara, ali da Karibik Pizza ipak košta 20 dinara jeftinije. Što Karibik Pizzi daje još jedan bod. Big Pizza izlazi kao pobednik, ali važna stvar, nismo testirali ukus, što ću ja u buduće raditi. Nismo testirali ukus iz prostog razloga što ovdje nema mnogo rasprave o ukusu. Ovo su dve slične pice, sličnog ukusa, koje ostaju u domenu brze hrane. A to i jesu prednosti ova dva restorana. Brzina i količina. Dok su mane i dalje kvalitet i cena, odnosno odnos između kvaliteta i cena. Za ove pare možete realno da jedete mnogo bolju picu kao i bilo koju drugu naručnu klopu. Uostalom, to ću u buduće i raditi, testirat ću da se vi ne zajebete. Ja ću biti onaj lik što jede pre kralja da se kralj ne bi otrovao, vi ćete biti moji kraljevi. Na kraju, Čoda ipak insistirao da ubacimo još jedan challenge, ne bi li nekako Karibik izjednačio, evo pa sami prosudite. Nemo me cimaj, to što je, opuštam te brzo. Essa máquina seria de folha chuva, na máquina que curiza.